Nakon drugog monitoring izveštaja koji je Evropska prestonica kulture podnela u maju ove godine, ocene stručnjaka izuzetno su pozitivne. Napredak u odnosu na prethodni izveštaj je obećavajući. Jedan je od komentara koji je projekat Novi Sad 2021 dobio u izveštaju Ekspertske komisije Evropske prestonice kulture koji je objavljen na sajtu Evropske komisije. Pozitivno su ocenjeni gotovo svi segmenti pripreme kandidature, projekti podizanja kapaciteta scene, projekti koji su usmereni ka izgradnji partnerstva između lokalnih i evropskih organizacija. Evropska dimenzija koja je označena kao veoma vidljivom već u ovom trenutku, zatim programska struktura za 2021. godinu koja je već postavljena, koja je označena kao snažna, infrastrukturni projekti uključujući kulturnu stanicu Klise, kulturnu stanicu Ečšek, zatim baletsku i muzičku školu sa koncertnim dvoranama koje se završavaju i početak radova na kineskoj najznačajnijoj kulturno-kreativnom distriktu, ja bih rekao, u ovom delu Evrope. Izveštaj je redovna aktivnost koju Evropske prestonice kulture podnose svake godine o preduzetim aktivnostima u prethodnom periodu koji se potom razmatra od strane 10 eksperata panela Evropske komisije. Tim koji radi na projektu Novi Sad 2021 Evropska prestonica kulture predstavio je rezultate dosadašnjih aktivnosti kao i planove za dalju strategiju kulturnog razvoja grada u okviru panela održanog početkom juna u Temišvaru. Najveći cilj i prvi cilj je priprema programa sad u ovom trenutku za 2021. godinu. U tom kontekstu nastavljaju se razgovori sa predlagačima projekata, nastavljaju se razgovori sa ustanovama i sa vaninstitucionalnom scenom u gradu. Biće otvoreni novi pozivi za prijavljivanje za nove kulturne programe za pripremu za 2021. godinu i možete na našem sajtu, ja bih preporučio svim kulturnim organizacijama da na našem sajtu pogledaju kako izgleda naša programska struktura. S obzirom na to da će se na bazi te programske strukture i koncepta koje je postavljen i birati kulturni programi koji će biti deo programa Novi Sad 2021. Drugi veliki zadatak je priprema infrastrukture. Treći veliki zadatak bi bio koordinacija svih službi u gradu kako bi grad besprekorno funkcionisao 2021. godine. Kako će biti primenjene preporuke iz poslednjeg izveštaja u budućim prestonicama kulture za 2021. Evropska komisija imaće uvid na jesen 2020. godine za kada je zakazan treći monitoring. Nakon ovoga biće poznato i da li će Novi Sad 2021 Evropska prestonica kulture dobiti i prestižnu nagradu koja se dodeljuje uspešnim evropskim prestonicama kulture, a koja iznosi 1,5 milion evra.